persona. Sam, posso dire che non è clamp, non è clamp blizzard. Ah, non è. Il museo. Non è che ti vuole il museo, il clamp, non è questo, non è questo, non è questo. Non è questo. Non è Metiljeva, to hoćeš da kažeš. Pa nisam metiljeva, nego me boli. Da, dobro ti je ta riječ metiljeva. Da, rekao mi sam metiljeva. Šta? Tako kad ga zove cijela moja porica ga zove. Moja mama zove tebe metilja. Šta tako metilja? Koliko je ti puta rekla? Zbog čega se metilja? Awkward moment. Idem se u grla me bari. Alergija. Nisam problema s grlom. Nisam metiljeva. Nisam problema s grlom. Ali ona je metiljeva, to je znači metiljeva. Mamo ti 500.000 puta rekao. Šta je tako metilja? Ja znam, mama. Da, moraš što su pometni u pašče, da me ne da ne pusti. Da. Ne moram niko govoriti sa čovjekovi. I ona sam je zajebala, popila je. Vratio je. Uzo, evo reč, brate. Muškarci radi. Pa svi muškarci radi. Neki više, neki manje, ali većina radi se. Piša. Da, recimo, dirao si svoju čunu dok si spavao. Da, gurao si u gaći. Ne, ovako je bilo, slobo. Sad sam spričat kako je bilo. Ne, ovo je večeras bilo specifično, ovako je bilo. Dobro si me potpila. Skroz ovke. Moram drug da ti kaži. Kaže, Milo, ti si spavao. Naši nogi, kako bučene bele gače, okrenu se na ovom samo ispada sve. Ja ga pokrijem osobom.
Sanja, videla sam brate. Zato što ja znam godinama gledam uvijek to. Nije, Sanja je bi rekla mi je videla ti spotice. Ružo mi brate zbog moje keve lupa. Ona gaća su brate. Ko ti gleda muda brate? Meni je ružno, zato... Zato je naša samo ruski boksir. Samo 60 poriča. Samo ruski boksir. Mene nervira, kako što nas hoda u gaćama ovdje. I mene nervira kad ti nižu iskupatila samo muški. To nije isto. Ja, to je peško, kod imam ovako sad tu, a ti si cijela, tebi se ocrtala penis, sve ti se vidi. A? A kako kad kupat će među me bazen? Ona na to jednom kuću. Šta je to? A nije, su gaće. Peškir je diskutabilan. Ne, nije žena, je žena, muškarac je... Kome je to privlačno? Ali, Lunet, jako mršan, ti si jako mršan, tako ti... Dobro, tebi, tebi, on je već mu debelo ove guzate, ove masne, bro. Ajno što nije u nameri kod tebi bilo. Sram te bilo. Sram te bilo, pum! Jacksonu da imaš bilo. To je ti rijeci. A zato Dragica, kad ga zamiša. Da, jaka stila. E, da, Jacksonu ti se Dragica. Evo, Dragica. Jackson, tvoj tip. Da, za tres. Za malo. Za malo. Kako je dobro jaka. Jednom je rekao za zadnjicu i to je bilo pozvano kao what the fuck, kao moguće da komentari su moju zadnjicu. Pljuje mi zadnjicu već 5 mjeseci priča kako sam mršava. Ne, jedan period si usvojila dupe, ali si ostala mršava. To je kao, to je dobra forma za ribe kad bih ostala rođa. Ja sam ovdje došli sa Adonom. Znači, stvari mi ne moramo, ne treba nam... Sve došli ako mene da volim. Ne treba nam vaga, idemo kod Jacksona, ako kaže da je to, onda smo... Onda si dobra, ako ti ja kažeš, onda gubi se, nemoj ni da živi. Ali Greota je sto ovdje, recimo, znaju da tverku Luna, Mina i Matora. Jedin. Dobro, sad je ova... I Mila. Mi se znaš tako. Ona sam. Mina, znaš. Vi slobe. Ne zna ona. Slobe, tako. I ovdje mi majke gledaju. Tako je, upravo, upravo. Nek' ti časi od nju, hvala. Go, go, boy. Ne moraš ti da znaš šta radim u klubu. Ovo što je ušla. Ona ima najbolje kodinu. Meni se jako radila. Ali si smešala kad si se vratila. Da radim bolje. Jelena ima dobro. Baš ima dobro. Andrijana, mi ćemo rekla za nju. Ko je Jelena? Ko je Jelena? Ko je Jelena? Ovdje kad se ovako vidi se sve. A nije to... Najveća misija ova kada prvi put se jebeš ribom, drugi, treći. Ovo Riki, ja? On je sad prvo meni. A ti si prvi pri njegi. Ja sam bi bila prvo meni. Ali drago, ja sam prvo. Izgleda previše tanko. To što krate u džemu, ali... Ali Milane, Milane, izgleda previše tanko. Zvon, ja ovaj je gleda. Pirate da je spin. Ljude, mako. Ovo je moj spot za pesu. Ja mislim da su ovi Dragice, u stvari... Ostala mi u garderobi, bre. Šta Dragice? Šta Dragice? Omajte, stajte, pričaj. Ali bukvalno bogat. To žuta došla. Ne, kažem, jeste svaka, samo negdje izražena, negdje nije. Ali što se tiče muškaraca, iskreno mislim da muškaraca...
muškarci koji su gej baš su gej. Da, ne, mislim da muškarac ono... po meni ne može da bude jedan. Da, ne može. Ja imam druga koji kaže, ne bi ženu pitno, ono, on kaže kad bi mi neko rekao, ono, umireš ili ne kresneš neku, ajte, možda bi mogao tebe kresnut čisto. Ja ono. Znam dosta. Znaš kako da se kupa? Ja mu umro, znaš kako mu se žene gadi, to je druga. Ja znam dosta bi muškarac. Ali ti, slušaj, mene muškarac, mislim sad će me osuditi 3 miliona ljudi na polju. Mene muškarac koji konsumira analni seks sa svojom ženom, ovaj, nije prebolesan. Meni je ljepše da kreše nekog muškarca, kad zna zbog čega to radi. Či misliš da muškarac koji hoće ima analni seks sa devojkom da je možda u dubini duši gej? Kako nisu analni? Postoji, ono, može biti latentni, a može biti i perverza. Ali većina slučajeva postoji... Slušaj, ti kaži nešto. Kaže, da ti kaže iskusno udata žena. Ne, nego, muškarci imaju, inače, tu su naj, emotivniji, naj... Osjetljiviji su tu, zato što se tu neve se završavaju tu. E sad, neko ima problem sa time da... Samo da Milano da kada. Bude pitno ko neko ima, neko mu je okej, ne znači da je gej. Ja ne, to nema veze, evo ti da. Naravno. Žena sad se kao da je gej. Šta? Dobro, to jeste malo ako... Ne, mislim, ako ti neko... Gurne čas. Ako ti neko... Ne, ako ti neko pipne... ja smatram da muškarac... Ako žena muškarci pipne, ne pipne, ne kažem... Brate, nađi neko koja je ono i njemu prija. To mi nije normalno. Ali mislim ne, da... Ne, to je normalno. To je normalno. To je normalno zato što su to senzori, mislim. To je najosjetljivije. Meni nije normalno da muškarac... Ali ono, znaš ono, jednostavno... Nisam to nikad. Ja imam drugi iz Podgorice, on kaže, mene je najmilije da je liče kad ona to obi. Ne, mislim, u smislu, on želi... Za automatski prebavamo malo na psihijatriju, čisto da odleži. Sam misli, ti je lika voli da liže curka. Ali ne. Možeš misli koliko je to psihički poremećaj. A znaš kako izgleda? Površina... Ludilo. I kad ga vidiš, ti bre, ova je ono, monstrum. Ja prije i faks. Da, prije i jako... To je poremećen, meni je to poremećen. Ne, znaš. Ali to... Svi dnevni završenci su tu. Ne unutra, nego polja. Koji više vole da devojkama... Da, zato što su stavali za... Da, zato što je to uže je. Da, dobro, ali koliko ima žena da su uske... A imaju i devojke koje to više vole? Ja imam drugaricu koja voli više. Koja sam baš voli. A dobro, i smatraš to malo sociološki neprihvatljivo, malo psihološki? Ne, ja mogu ja apsolutno... Ne, nije... Ja ne osuđujem, ali nije baš... Šta se sve radi na ovom svijetu, to mi je pa to, ja moram da kažem šta je jedna moja poznanica, pa Bože, tako što pričam, ona kaže šta voli da je svoj. Gde si piške, jel? Da, ja sam to čula nedavno. Gde što? Pa sad je... Piške. Koga čao je? Meni je nedavno dečko, znaš drugo. Da što, eto, da. On kaže, meni ako je se neko pišao na usta, ja ne računam da sam jedan. E, to ne mogu. Za mene je to poleštino. Da se neko loši. Če trebaš da radi? I ne mogu da shvatim ljude koji kažu, meni je hiljadu puta meša. Ali iskreno, za mene je 1000 puta oralni seks prihvatljiviji nego analni. Evo bi ovo iskreno. Oralni seks je sastavni deo od svega, nema šta da bude prihvatljiviji. Ja ne mogu da shvatim muškarca koji kaže, ne bi, znaš kao, ne bi... Ali seks već nije, znaš što, slušaj, analni seks, kad pričamo o tome, ne valja iz razloga zato što... Zato što to gejevi idu... Zato što... Ili iz razloga ili zato... Da, ali slušaj, gejevi... Čak što je računao od sebe.